Jedna jako bitna stvar za svakog fitness trenera. Znači, nemojte osuđivati ljude koji nisu u formi. Znači, često puta ima ljudi koji imaju jako puno kilograma i sad misle da je to njihov odabir, da je njihova greška, da je njihova krivica. Nije. Jer jednostavno, desi se životne situacije, da si pod nekim stresom, da imaš nekih privatnih problema, da jednostavno imaš takav posao gdje si nezadovoljan, imaš loše okruženje, zbog toga dobiš viška kilograma, zbog toga ne treniraš, što nije dobro. Jednostavno, naravno da je to bio odabir od te osobe da to pojede, bio odabir od te osobe da ne trenira. Međutim, nešto je utjecalo na to. I vi kao trener trebate shvatiti i naći način da pomogne toj osobi. Znači, svakoj osobi stoji na majici pomogni. Vi morate naći način da promijenite te navike. Te navike nije lako promijeniti. Znači, kad se vi dođete u situaciju, ne znam, žena dobije dijete i onda ne spava puno, pa je nervozna, pa puno jede. To su opravdani razlozi. Ima ljudi koji rade plemenite stvari poput doktora, pa rade cijele noći, jednostavno spašava ljudske živote, ne stignu se pravilno hraniti, pod stresom su, ne stignu trenirati. Ne možete onda reći, gle, on ima viška kilograma, treba bi trenirati, treba bi ovo, treba bi ono. Često puta ima razloga zašto je neku situaciju koja je, ali naravno da te stvari može promijeniti, naravno da je na njemu ili njoj da promijenite stvari. A vi kao trener možete dati upute, načine i motivirati da bi ta osoba to postigla. Znači, kako uskladiti treninge sa svojim poslovnim i privatnim životom. Kako napraviti prehranu koja će biti oko tvojih životnih i ne znam, poslovnih obaveza. Kako da nekoga motivirate, nađete neki cilj, napravite neki plan, kroz 8 tjedana ćemo ovo napraviti, kroz drugih 8 to. Znači, to je način. Znači, nemojte osuđivati, nisu osobe krive što su trenutno u toj situaciji, to ne znači da će zauvijek biti u toj situaciji.